Obrazovno odeljenje u okviru Kulturno-prosvetnog centra zajedno sa Direkcijom za omladinu i sport Petrovac na Mlavi u saradnji sa omladinom Jazasa organizovali su trodnevnu edukativnu radionicu na temu vršnjačkog nasilja. Predavači na ovoj obuci su omladinski radnici iz organizacija Omladina Jazasa i Timočkog omladinskog centra iz Zaječara. Danas i naredna dva dana u maloj sali Kulturno-prosvetnog centra realizovat će se obuka na temu vršnjačkog nasilja za učenike osnovnih škola Bata Bulić, Petrovac na Mlavi i Jovan Šurbanović iz Ranovca. Učestvovat će 14 đaka od 5. do 8. razreda, gde će kroz tu trodnevnu obuku proći sve ono što se tiče vršnjačkog nasilja, steći će kompetencije i znanja da kasnije prvo prenesu svoje znanje u svojim školama, a ja se nadam da ćemo, ako dozvoli situacija epidemiološka, naredne godine da iskoristimo to što imamo i da to znanje deca prenesu i u ostalim školama na teritoriji Petrovačke opštine. Ono što je vrlo značajno je da danas sa njima radi izuzetno iskusan i kvalitetan tim trenera, odnosno predavača iz Omladine Jazas iz Požarevca i Timočkog omladinskog centra iz Zaječara. Koje su teme koje će obrađivati? Tema vršnjačkog nasilja je glavna tema, a sad ona, kako vreme odmiče, ima sve više nekih oblasti koje se dotiču. Prvenstveno će to biti verbalno i fizičko nasilje, a zatim i elektronsko nasilje, odnosno nasilje na internetu i društvenim mrežama, što je danas, nažalost, vrlo, vrlo često i aktuelno. Ono što, da kažem, možda je jedan specifičan cilj u cijeloj ovoj priči je, a to gledam sad iz nekog mog iskustva i roditelja i iskustva drugih roditelja koji su imali, da kažem, problema sa decom u školi, je ta granica gde deca treba da shvate gde prestaje igra, zabava, a gde počinje nasilje, naročito ono verbalno. Za fizičko nasilje, naravno, znamo šta to podrazumeva, ali je vrlo, vrlo specifična i tanka ta linija gde deca, po meni, vrlo često iz neznanja naprave neku vrstu nasilja, a da nisu svesni, niti imaju krajnju nameru da povrede to drugo dete, i mislim da kroz ove obuke, ovu trodnevnu obuku, predavači mogu deci da pokažu gde je granica koja ne sme da se pređe i da, naravno, ako se pređe, da tu očekuju i određene sankcije. Da pričamo o našoj sredini, koliko je vršnjačko nasilje prisutno kod nas? Ja sam mislio da nije prisutno, odnosno da je prisutno u nekoj manji meri, ali kroz neke sastanke sa đačkim parlamentima, naročito u osnovnoj školi u prethodnih godina, došao sam, da kažem, ja lično do jednog poražavajućeg saznanja da je to vrlo, vrlo izraženo, da kažem, u svim godištima, čak i onim mlađim razredima, i da je to nešto na čemu i sama deca žele da se radi. Znači, đački parlament želi pričam za đački parlament osnovne škole Bata Bulić, sa njima smo imali najviše tih sastanaka, da oni imaju želju da dođu predavači i da se napravi neka obuka gde bi oni bili upoznati sa svim ovima što, evo, o čemu pričamo. Znači, vršnjačko nasilje u celini, ali, nažalost, veoma je prisutno videti kroz medije i u našoj zemlji generalno. Svakog dana imamo neku informaciju vezanu za to i, nažalost, i u Petrovačkoj školi, odnosno opštini, takođe imamo. Nadam se da to nije u nekoj meri nekog izraženog fizičkog nasilja, ali ga sigurno ima. Koje će još naredno predavanje biti u saradnji sa vama i Omladinom Jazasa? U saradnji sa Omladinom Jazasa planiramo za sledeću godinu takođe nekoliko edukacija na temu zdravih stilova života, ali ja bih napravio, da se izvinim kolegi iz Direkcije za omladinu i sport, koja je takođe danas sa nama
ovde suorganizator ove cele priče. Nemanja će takođe sa svojim nekim resursima biti uključen i u te dalje aktivnosti kao i danas, gde ćemo, sledeća tema biće zdravi stilovi života i promocija sporta u osnovnim školama, ali naravno i to se zavisi od toga ako dozvole epidemiološka situacija naredne godine, ja se nadam da hoće. Mi smo to mislili da realizujemo i ove godine, ali mislim da ćemo naredne ipak to uspeti. Koliko su ovim radionicama obuhvaćeno nasilje preko digitalnih ovih naših medija? Pa ja se nadam da će, možda će Darko, predavač iz Timočko-omladinskog centra, nešto više da vam kaže o tome, on to radi. Mislim da će biti obuhvaćeno u nekoj značajnoj meri, zato što je to, kažem, vrlo aktuelno, a ono što je dobro je to da su deca iz Ranovačke škole već sa svojim nastavnicima i sa pedagogom prošli već određenu obuku prethodnih meseci baš na temu elektronskog nasilja, tako da oni imaju, da kažem, neku podlogu koju će sad samo usavršiti i mislim će biti sjajno za njih dalje. Mladi su nekako ciljna grupa za ovakvu temu i vršničko nasilje jeste nešto što je sastavni deo njihovog života, hteli mi to da priznamo ili ne. U školi, na ulici, oni se susreću sa time, ali je negde možda jako veliki problem što većina mladih ne zna da prepozna vršničko nasilje i ne zna šta sve spada u vršničko nasilje i jedino što danas vide kao nasilje jeste možda to fizičko koje je negde, da kažem, najvidljivije, dok recimo psihološko nasilje i ostale vrste nasilja negde uopšte ne znaju da prepoznaju. Ovde smo upravo zbog toga da mladima negde na najbolji mogući način uz pomoć neformalnog obrazovanja i ono što neformalno obrazovanje nudi predstavimo ovu temu na najlakši način, da tako kažem, da sutra mogu da prepoznaju sve ovo, da mogu da reaguju u svojoj okolini i da, što je najbitnije, pruža nekome pomoć. I koje nasilje je, to jest koji vid nasilja je najzastupljeniji među decom? Pa definitivno vršnjačko nasilje i to bismo dakle stavili svakako i psihološko i fizičko nasilje. Naravno, ne možemo da negde izuzmemo i samo seksualno nasilje. Vršnjačko nasilje jeste širok pojam, ali obuhvata, jel te, dosta oblika nasilja i ja se iskreno nadam da će ovih 12 mladih nakon ovog treninga negde biti osvešćeno za samu tu temu i da će moći da reaguje kasnije u svom društvu i negde da prepozna takve stvari što je negde nama i prioritet. I kakvi su vaši utisci o njihovom interesovanju na ovu temu? Prvo mi je jako mi je slatko, da tako kažem, što su svi oni prvo raspoloženi, jako su jutros bili u svojoj školi i drago mi je što im se sviđa način na koji se ovde radi, dakle ne sedimo na klupama, već smo negde svi u krugu, trudimo se da negde svi imamo ista prava, jer imamo ista prava svi, tako da vidim da im se za sada sviđa, ja se iskreno nadam da će im se sviđati i do sutra, pa eto, dođite sutra pa proverite. Još jedan oblik nasilja, čini mi se da je interesantan, to je digitalno nasilje. Koliko je obuhvaćeno to vašim radionicama? Da, svakako kroz samo ovaj trening, ono što ovi mladi ljudi prolaze jeste, dakle, i samo digitalno nasilje, to jeste jedan, da kažemo, pa možda jedan od novih oblika nasilja, ali i tekako zastupljeno kada su mladi ljudi u pitanju. Oni danas negde društvene mreže gledaju kao mesto gde mogu apsolutno da pokažu sebe onako kako žele, da kažu šta žele, jer kao svako ima svoje mišljenje, ali opet treba da dakle obratimo pažnju na to kako će drugi ljudi da reaguju i da li to na nekoga ostavlja određene posledice. Ovde smo upravo dakle i zbog toga da oni pre svega shvate šta je digitalno nasilje, da znaju kako to može da utiče na nekoga i da negde etiketiranje kao jedan od načina da nekome učine nešto loše, pa čak i preko društvenih mreža negde stanemo na put. Koliko po vašem mišljenju mediji utiču na to da se nasilje kod dece na neki način pojačava, a posebno reality programi koji su dostupni čak i deci? Iz iskustva mogu da kažem da mediji jesu dobar uzrok, da tako kažem, zbog čega negde stepen nasilja konkretno kod mladih, sve više, jel te, raste. Ne možemo da ispustimo reality programe, ali ne možemo da tu negde ispustimo ni muzičke spotove i
dakle sve ono što se danas servira mladima, što oni itekako, jel te, prati, negde to vide kao jedini ispravan put, da tako kažem, da negde žive, radi i da se ponašaju. To upravo dovodi do toga da dečaci vide u tim spotovima i konkretno na reality programu da odgovor generalno na sve stvari treba da bude nasilje. Devojke vide da odgovor treba da bude da jednostavno ćuti i da trpe neke stvari, jer kao za Boga to je ljubav ili šta već. Tako da, kažem, veliki problem predstavlja to na koji način se to plasira u medijima i što mladi jednostavno imaju priliku da sve to i vide i da čuju, što nema neke konkretne cenzure. I koliko je važno razviti kritički stav upravo prema tome što nam se servira sa svih strana, ne samo nama, nego naročito deci? Jako je bitno i iz iskustva mogu da kažem da sve više mladih ljudi, kada se spomene uopšte kritički stav i to neko kritičko razmišljanje, kažu da nikada o tome nikada nisu ništa čuli. U formalnom obrazovanju taj pojam zna da se provuče možda kroz srednje škole, kada je recimo građansko vaspitanje u pitanju i tad, jel te, kao znaju da kažu ok, mi imamo debate recimo i na taj način izražavamo svoje kritičko mišljenje. Jako je bitno da znamo negde da, pa negde da od malena gradimo svoje kritičko mišljenje, da jednostavno možemo da na lakši način kasnije u životu možemo da, tako kažem, da razlučimo šta je dobro i šta loše po nas i na koji način mi treba da utičemo na druge ljude da negde isto to razviju kod sebe, a da negde, ajde tako kažem, ne jedu sve što im se servira. Kroz trodnevnu radionicu polaznici će steći kompetencije i veštine iz oblasti koja je veoma osetljiva i vrlo često prisutna u našem društvu. A zatim će stečena znanja preneti svojim vršnjacima i na taj način doprineti prevenciji vršnjačkog nasilja.